da bi ljudi ga i ovde očigledno ovaj 7 sati je, ja ne mogu da spavam, nikako glava me boli i pa sam rešio da bacim i četvrti update. Kao što znate, prošle sezone sam ispao u playoffu od Suwon Citya i iz duboga, pa eto, zadržao sam se još godinu dana u ovoj ligi, godina ili duže. Sada je već jul mesec, odigrao sam polusezonu druge sezone. I ne mogu kažem da stvari idu divno i reći vam zašto. Ovo su transferi za ovu sezonu. Otišlo je mnogo igrača. Četvorica su napustila klub u... to je trojica. Ovaj 31. decembra. Jedan je napustio klub u martu, ostali svi nešto skoro. To su uglavnom igrači koji su bili u rezervnom timu i uopšte nisu igrali utakmice i kukali su, i kad god se neko od njih, pošto su svi retardirani, evo vidite osnovno kako su im ocene, kad god se žalili, sledeća poruka je bila prc, aj čao. Otpustio sam ih. Malo sam oslobodio već budžet, tako da imam eto, recimo ono, dovoljno mesta da dovedem jednog ili dvojicu finih igrača, ali problem je što niko i ole dobar neće doći kod mene. Prošle sezone su hteli, ali ove ne. Znači, stvarno, izbor je bio katastrofalan. Tražio sam mnoge stvari. Prvo, parenta. Pomislio sam možda se javim, otko znam, neki klub i pošalje mi neki igrač na pozivnicu, pošto ni to ne mogu da obezbedim. Niko, zaista niko neće dođe kod mene. Naravno, pokušao sam i da povećam, to jest da nabudžim, čuj da nabudžim, brate, da jednostavno krene sa izgradnjom youth facilitiesa i svega ostalog, ali ne. I dalje sam semi pro, i dalje imam katastrofalne trenere. I ne znam šta da kažem, ovo je stvarno beda, ali ono, okej, okay, ne žalim se. Do 8 igrača za 6.000. I ovo je apsolutni rekord za Daejeon Korea Hydro Nuclear Power Football Club. Pitanje je Sao Myung-won. Kao što vidite, već ima 5 nastupa za mladu reprezentaciju Koreje, dao je 2 gola. I ima sasvim pristojne ocene za rang takmičenja. Dao je 11 golova na 14 utakmica, što je sasvim korektno, tako? Dosta sam tumbo sa formacijama. Evo, da pokažem tabelu. Trenutno sam peti. Sa skorom 5-5-4, što nije tako dobro. Ali sam vrlo, vrlo zadovoljan igrama u... da vidite sve lepo. U kupu. Najprej sam izbacio Guangzhou. Dakle, ovo je neka korejska verzija Guangzhou. Imate Guangzhou ili Guangzhou... ne, ono je Guangzhou. A, zajebam se, okej. Okay. Znači, ovo je Guangzhou, a Kinezi su Guangzhou. Okej. Okay. Znači, sjebao sam se. E sad, ovo je, prvo sam pomislio neki Liga Cup, međutim, ovo je neki korejski Johnston Paint Trophy, znači ono neka, neko takmičenje, neko kup takmičenje za drugoligaše. I tu sam ispao u polufinalu od Daegua, a Daegu je sada u drugoj ligi i prvi su na tabeli i igraju vrlo, vrlo dobro. Ali, ovo je glavni kup. I, dakle, izbacio sam taj Guangzhou i izbacio sam Ulsan, što je stvarno bilo veliko iznenađenje. Evo,
sreće da sam i dominirao 7 šuteva, oni samo 4, bio sam ovaj stvarno dobar. I eto, zasluženo prošao dalje i igram četvrt finale protiv Seula. E sad, da objasnim nešto sam, zahvaljujući The Bluesu, saznao. Dakle, ovaj klub, Sangju, igra prvu ligu prve sezone. I već na početku stoji R, što znači relegate, što znači će ispasti, koji god da završe. Završili su deveti, čini mi se, ili deseti, i ispali iz lige. Prošle sezone su imali, ne znam, 50 igrača na pozemici, sad imaju 44 igrača na pozemici. Reče The Blues ili Šara da je ovo neki vojni klub. I zaista me ne bi čudilo da su ovi igrači jednostavno ono, služe vojsku ovde. Otko znam, brad? Uglavnom, oni su sada u drugoj ligi i ne mogu da se vrate u prvu ligu. Kao što vidite, oni su ovde kao neki B tim nekog kluba. Kao Real B. Ne mogu da idu u primeru. Kao Teleoptik, eto. Idealan primer. Čekaj, brate, možda su oni su neki feeder klub. Dragane, gde se to gleda, Dragane? Ovde, brate, valjda. Nema. Lepiš ništa. Evo kod information piše, ali kita. Ništa je to. Dakle, sad imaju 44 igrača, svi su na pozemici i ono što je dakle najbitnije, ponavljam, ne mogu u prvu ligu, tako da ja komotno mogu da budem i sedmi, ja ću da igram playoff. Igrao sam tog sam žula 2-2, jedva sam došao do boda. Šta znam, nisam toliko nezvoljan sezonom, najprej zbog ovog kupa, ali u ligi moram bolje. Menjao sam taktiku milion puta, znači, ne znam šta kažem. Stvarno je, evo, sekund, evo, pogledaj to. Pogledajte koje sam ja sve formacije isprobao. Jednostavno, ne mogu da pronađem pravu formaciju za ovu Koreju. Ova za sada 4-1-4-2 da najbolje rezultate, ali me trpaju preko krila najstrašnije. Ali ova formacija najviše odgovara onom mladom Korejcu, njega sam vam pokazao. Što se tiče timskih instrukcija i slično, ovo je taj neki setup koji kao cepam za sada, isprobavam. Ne volim da igram cover i stoper bez DM, nego aja brate, probam, otku znam da će radi. Ovo je dakle ta 3-1-4-2, dakle ništa spektakularno, bez playmakera, ono, jebi ga, nije za bolje. I treće, dakle nešto na kontre, 4-3-3, opet bez playmakera, i vidjet ćemo kako će to da izgleda. Šta bih još mogao da vam kažem ovde? Da, evo, balans, u minusu sam nekih, 150.000 eura. Rekao sam već isto da imam mesto u budžetu nekih 400, koliko je ovo, brate? 430.000. Što je ono, 44 evra, ovo što je pristojno u pičku materinu, šta znam. I da vam pokušam projection na kraju sezone, šta će da bidne, 321.000 u minusu. Ja ne mogu da živim od prodaje igrača, zato što... Evo, zašto? Zato što mi je najskupi igrač, ovo je Batica, sa ovim brkčićima, 40.000 evra košta i nema sile da ga ja prodam. Pokušao sam da prodam ovoga Kokigua,
Zato što ima platu od 1300 eura, to je mnogo. Za te pare mogu da dovedem trojicu, četvoricu vrlo dobrih igrača. Dobio sam ponudu od, ne znam, zaboravio sam, Čunama, tako nešto, od 100.000, ja sam prihvatio, ali ovaj odbio, da, smorio sam se, kupa sam. Ništa, jebi ga. To je bilo to. E da, moram da vam pokažem jedan gol koji sam primio. Mislim, to bilo u prvom kolu. Drao sam se na Skype. Da, to je to. Drao sam se na Skype-u ko manijak. Obratite pažnju. Da. Da, nešto drugo da kažem. Bilo je tu još nekih brain fartova, mog golmana, moje odbrane, ali boga mi i protivnici su grešili, pravili raznorazne gluposti i dešava se vrlo često u ovom, da kažem, LLM-u, pošto su igrači takvi bedni, da moje krilo ili protivničko krilo centrira i promaši, brate, sve žive, a lopta nekako ode ka golu, golman gleda, posmatra loptu i tras preskoči ga, brate, lopta i sve ode u kurac i gol. Ja sad ne znam da li se to dešava vama, a meni se to dešava ono, već kažem često, desi se, brate, desi se. E, ništa, to je to. Pa se čujemo kasnije. Evo, dakle, še jedan da pogledate tabelu. I fikče ste videli. Sad još mogu da vam pokažem. Ništa, brate. Ništa, to je to. Traje, da, traje prelazni rok još nekoliko dana, ali nema sila da ja dovedem nekog. Rekao sam zašto. Imam 450 evra. Dva igrača mogu da dovedem, ali evo, obratite pažnju, na primer, koliko košta igrači koji hoće dođu kod mene. Mesko igrač košta 20.000. A, na primer, ovakvi igrači, samo na, ovakvi igrači bez ugovora hoće dođu kod mene. Evo, najkreativniji je ovaj bajer, pogledajte mu ostalo od se. Ništa, čujemo se posle. Ajde, ćemo.